Hej, dragi moji predivni ljudi, sunce je grunulo i svi su izmilili napolju, terase su prepune razgoličeni ljudi, dok su neki i dalje u jaknama i kape, pojedini kao da im uopšte ne smeta ta neka polhladnoća. I to mi je uvijek bilo interesantno kako neki ljudi bez čarapa, recimo samo u ovim patikama, dok sam ja u kaputu, šal, kapa, čizme. Čak sam jednom pitao jednog momka u čemu je fora, zašto ti nije hladno. Jedna moja studentkinja je pre nedelju i po dana uskočila u kurs, platila prvu ratu i mogu da je pratim njen progres. Ona je za par dana prošla preko polovine kursa i najavila mi da će da uradi nešto. Međutim, to se desilo odmah za sljedećih dana, to jest juče. Ona je pokrenula svoj YouTube kanal, izgleda fenomenalno, snimila je video. Ostavit ću link dole da pogledate i molim vas da zapratite da devojci pružimo svu moguću podršku i ljubav, jer to je stvarno izuzetno kada neko tako bude odlučan da krene u akciju. I dok se vi premišljate, zamlaćujete se u četvrtoj dimenziji nekim prevaziđenim metodama, tehnikama i trikovima, tražite odgovore, dok su svi odgovori već u vama, samo treba da ih aktiviramo. Jer kad je znanje u pitanju, ono ima smisla tek kada se primenjuje u praksi. Znači, znanje koje se primenjuje u praksi postaje mudrost. I tu leži sva naša snaga, u toj mudrosti. To nam daje stabilnost i mir. Ima tu srž, da kažemo, bit. Meni lično je preduzimljiva žena najprivlačnija. Znači, ne žena koja samo reaguje na mene. To je srodna duša, to brzo dosadi. Već žena ratnica koja sama sebi krči put, koja preuzima inicijativu i ne plaši se života. To je prava harizma kod žene, koja ne očekuje da je neko vodi, nego ona ide. Ne pričamo o onim poslovnim, robusnim ženama, ne, to ne. Ali prava žena koja je na svom mestu i preuzima stvari u svoje ruke. Zato ako vi glumite srodnu dušu svom twin flame-u, normalno je da neće da vas uzme za ozbiljno. Jer finoća uopšte ne pali u pravoj ljubavi, samo autentičnost. Moj twin flame je skroz u tom fazonu i sve dok bira mene, to je to, raj na zemlji. Vesna, moja studentkinja, se bavi slikarstvom. I ako je to nešto što vas zanima još bolje, znači baš ćete da uživate u njenom kanalu, jer je to sve lepo osmišljeno i ona ide kroz akciju, kroz njenu inicijativu da se ukači na svoj nivo. A to je svima potrebno da pronađu svoj nivo. Ja kad sam živeo u Atini i svirao sam u bendu sa Afrikancima, to je afrički bend. Bilo mi je fenomenalno da sarađujem sa tim ljudima i oni su imali to nešto izuzetno. Kad god bi se posvađali, onako pokačili se i onda bi krenuli jedan drugom da viču go find your level, man, go find your level. Idi nađi svoj nivo, čoveč, sa onim broken English. Ali to je veoma poučno. Znači, ne treba postojati na nivou na kom niste, nego treba da težite svom nivou, jer tek tada ovaj život dobija smisao i punoću. Sad problem je u tome što mi svi nakon buđenja nastavljamo u stvari da lutamo i da tražimo. I mislimo da je to progres, a u stvari to je jedno mukotrpno lutanje, jer samo nešto nagađamo i pretpostavljamo. To sam ja radio godinama, nemajući pojma u stvari da gubim vreme. Pravi progres počinje tek kad mi dođemo do informacija i onda idemo napred. A dok ne dođemo do informacija, to je bukvalno gubljenje vremena.
što znači da samo uz pravo mentorstvo to sve ima smisla i onda ta posvećenost, strpljenje, ulog, trud, rad, sve to donosi rezultate na kraju. O tome i Vesna priča na svom kanalu i ona će mnogima biti mentor, uspešan mentor, pravi mentor, a to lutanje, nagađanje, pretpostavljanje i traženje u stvari se rešava samo jednom odlukom. Jedan moment odluke menja čitav život, jer vidite, vreme je koncept ega, a u duhovnom svetu je statika, znači tvorevina je stvorena i tu ne postoji vreme u duhovnom svetu, to je vertikala, znači to je statična večnost i u momentu kad vi donosite odluku koja se tiče duhovnog rasta i napretka, to je ono što nam suštinski treba i što nam nedostaje, to je ta karika, da budemo ispunjeni i da ispunimo to što mi želimo. To je sve ta duhovna vertikala na koju se napreduje ne kroz vreme. Znači, neće neznanje i problemi da se sami rešu u nekoj tački u budućnosti. To je sve iluzija ega, a pravo znanje se stiče sada i to ide veoma brzo kad ima neko da vam ga prenese na pravi način. Tako da je moja studentkinja samo nakon par dana uspela da poveže sve te stvari, duhovni nivo, mindset, da bi postavi par dubokih pitanja. Jeste, bila su obimna pitanja, ali to je super kad se postave pitanje, nema potrebe neko da lupa glavu i da pretpostavlja nešto, nego samo pitaš, dobiješ odgovore i krećeš u akciju. To je to, veoma je prosto u suštini, ali nama koji lutamo nam to izgleda kao nedostižno i mi sad trebamo u vremenu da dobijemo te odgovore. To je zabluda. Svi odgovori već postoje, samo treba da se aktiviraju u vama. Recimo, molitva je vrlo moćna tehnologija, ali ne deluje ako čovek ne zna da se služi molitvom na pravi način, ili korišćenje svih tih naših kapaciteta, naše sile, tog goriva u nama, taj duh je nešto što može da nam bukvalno otvori sva vrata, da nam obezbedi sve ono u čemu sanjamo, ali džaba je ako mi to ne umemo da povežemo. Tu ceo sistem mora da se poveže, unutrašnji sistem, i onda da se poveže i spoljašnji sistem, ta infrastruktura o kojoj pričam, jer ovde se bukvalno radi za mene, se radi o životu i smrti, u smislu da ako ne ostvarim sebe, svoje snove, to je meni bukvalno smrt duše. Zato ja toliko insistiram kod sebe na tome i trubim vama o svemu tome, jer tu se krije odgovor u stvari na celokupno postojanje, znači da se ispuni ta vaša suština. I ovo što ja radim ovde na YouTube-u, u membershipu, kurs 1 na 1 je sve usmereno u tom pravcu. To herojsko putovanje da se realizuje u realnom vremenu, to je ta inicijativa, to je to preduzetništvo, to je taj autentični biznis, vaša mala slatka kreacija koju krenete sada da podižete, veoma brzo ćete videti rezultate i bit će vam prava milina na duši zato što ste to pokrenuli i vidite realne rezultate. Znači sve ove 4D zezalice vam stvarno više nisu potrebne, to je sve prevaziđeno. Sad vam treba bukvalno čitava slika, ceo jedan sistem, jedno zaokruženje vašeg truda i rada i traženja i lutanja i požrtvovanja i čekanja i nadanja. Potreban vam je trijumf, potreban vam je uspeh, proboj, potrebna vam je realna investicija u vaše snove. Ok, dragi moji, ostavljam
link za Vesnin YouTube kanal, pružite joj ljubav i podršku. Vidimo se, pozdrav!